Ok, ljudi, danas ponovo radimo ovaj čudni parkour challenge. I to dugo nisam snimao. Dobro, Doris Milošević, čuo sam te već jedno. Doris Milošević, znači nemoj smarati, pokušavam da snimim video, ali to je to. Inače, nalazimo se u Higeru, u Lidiji 84 jesam. Neki, bukvalno mnogi kažu Higer i nije kvalitetan. Neki kažu da Higer nije ni toliko kvalitetan, ali mene se sviđa. Zašto? Zato što bukvalno Higer, sviđa mi se Higer po onoj zujalici od vrata, kad se otvaraju i zatvaraju, kad pište, onako kad se čuje onaj buzer neki, to šta god. Onda se to mi je omiljeno. Isto i to kod Solarisa omiljeno, i kod Bozanka je, i kod Kafa, i tako, i Krbus. Inače, da, znači, ovaj bus je kvalitetan po meni. Neki kažu da nije, zašto se treska, lupa. Meni jeste zato što radi klima i zato što ima pištanje vrata. Evo iskreno. Ok, još ono ne padnem, bukvalno ću da rage baitujem celu 84-ku, iskreno. Bukvalno sve putnike koji postavim da ih rage baitujem, ako padne ponovo ovde, ima rage bait najveći da bude. Ako je ova 84-ka vaša moć, šta se mi kod njega? Da, to sam rekao put. Pa neko odgovora. Inače, da, tako da, samo da mi Darko slučajno, samo da mi Darko ne komentariše šta pričaš, Higer nije ti malo kvalitetan. Ono što najde tresa se, a Darko koji? Inače vidiš kako Higer, vozim se u Kriger, da, baš tako, vozim se u Higer, tako da, i Karbus se sviđa. Higer, Solaris i Karbus. Ovo pištanje je upravo zašto mi se dopada. Ali jednom je kao mali, jednom je kao mali taj Higer zbunio.